U skladu sa novim pesmama, koreografiju uvežbava u bolnici. Pop zvezda Ana Nikolić ubrzano se priprema za turneju Labilna, koja će biti krunisana koncertom u Combank Areni u Beogradu. I to možda baš na rođendan Ace Lukasa. U međuvremenu nam je umesto Raste predstavila novog dečka. Kasno, sorry. I najvećim profesionalcima dešavaju se nepredviđene okolnosti na snimanju. Stupastično. Kako su ovo gumene bombone? A, deca, deca, tu su bila deca. Ovde je, znači, brdo, znači, planine. Planinski deo je, zato se zove Kale. Kale Megdan, Kale. Tu su bili Turci, u stvari, u Turci. Pop zvezda kaže da konačno vežba na pravom mestu. U skladu sa novim albumom u prostoriji u kojima vežbamo je šta? Bolnica. Je li to šorci ili su pantalone? A to je suknja. Suknja. Da li ona zna, ma da li ona zna, ma da li ona zna koliko sam starija. Uzeli smo uzorak gumenih bombona i odneli ga u bolnicu na laboratorijsko ispitivanje. Ja bi im putaš. Nikolićeva se konačno osjeća kao prava diva. Pa mala treba još da uči, mala još je mlada. Kakav meč, kasni stiže. Si mirila pritisak. Kafa čeka, ja ne znam ovo. Novim albumom Labilna podigla je standarde domaćeg show biznisa na viši nivo. Naravno da sa svakim albumom sve to ide na više nivo. A da, u skladu sa nazivom albuma, kao što ste mogli primetiti, mi vežbamo gde? Logično u bolnici. Konkretno muškarac pravi. Umesto Raste, društvo je pravi novi izabranik. Moj novi dečko i ja njega... Poljubite se onda uzim. Ja njega moram da se poljubite uzim. Pa dobro, mi molimo da se u našem... Mi smo tek krenuli da se zabavljamo u polavu. Normalni su tvoj broj, ne, nisu tvoj broj. Baš je... A da li je Ana bolja u krevetu ili na plesnom podijumu? Ana je jednako dobra i privatno i u sali, a u privatno je mnogo bolje nego što je u sali. Na plesnom krevetu ili na plesnom podijumu? Ovo će stvoriti montaže. Mala je Labilna. Muzička zvezda iz bolničke postelje samo pod nadzorom dolazi na probe. Uznemiravamo ovde osoblje bolničko i pacijente. I pacijente. Niste vi pacijente. Trešti muzika, DJ, evo večeras nije DJ, ali DJ bude tu, plesači, koreografija. Niste vi pacijente koji su istali iz ovih soba? Da, mene pustite samo za trening i vrate me. Si vezana ili... Pa nisam. Ova mala ne zna gde će malo jug pa sever. Umesto spotova, publici će uskoro predstaviti multimedijalni show program kakav nije viđen na našim prostorima. A ovo će biti malo naporno, mi ćemo u ta dva dana snimiti, ja mislim, sedam ili, da, pa osam nekih playbackova. Zapravo, moram da se ispravim, jednu pesmu smo ostavili za jesen kao najavu arene, vidjet ćete i koju, to će biti malo drugačije. Dok govori o novom albumu, Anino telo je u harmoničnom stanju. Evo. Zašto si mi mnogo normalno? Anin novi album doživio je veliki uspeh nakon premijere na YouTube kanalu Balkaton, na kojem će u nedelju 19. juna u 20 časova biti predstavljena i pesma Palimo, makedonskog izvođača Tajzija, zvanog Mladi Broz, i Spejka, pobednika prošlogodišnjeg regionalnog Velikog brata. Zato se me zabrazio.